Čekaj da vidim kvojim u njegovu tu šolju. A stoji peglana. E pa ovu ja godinu nema da ideš na peglanu. Prošle godine grdne pare potroši. Računi ti koje će ni plati. Za struju. Gde samo mrdni ako znaješ. Kamo za lekovi? Kamo za lep? Drva treba da se dokupe. On sve isplanirao gospodin. Ja će ti pokažem ko će bude.